svima i dobrodošli na moj kanal. Na moje veliko zadovoljstvo ponovo se vidimo, a puno vas je lajkovalo moj prethodni video i ne mogu biti srećnija zbog toga. Ovo će od sada biti nešto definitivno, možete se slobodno pretplatiti na moj kanal, postovat ću videe stalno, tako da super. Za današnji video bila je Nova godina, bili smo malo u šopingu, tako da sam rešila da vam pokažem šta sam kupila u DM-u i u Liliju, tako da mali DM i Lili haul, kese velo šušte. Također, želim samo da napomenem da bi mi značilo neverovatno mnogo ako biste se pretplatili na moj kanal. Također, ako biste se pretplatili na moj kanal na engleskom jeziku koji se zove Miss Berry, odmah ćemo krenuti sa stvarima. Ovako, prvo, neću ovo ćemo ostaviti za kraj. Prvo ćemo proći da vidimo šta smo kupili u DM-u. Ovako, prva stvar koju ću vam pokazati, to je stvar koja mi se nije puno dopala, koju sam kupila prvenstveno zato što sam morala. Bile su mi potrebne maramice za skidanje šminke kada sam otišla sa dečkom na doček. Našla sam ove u DM-u, zovu se Valentina, kaže Micellar Water Makeup Remover Wipes. Ove maramice skidaju šminku neverovatno, to neću da protivim, ali problem koji sam ja imala sa njima je to što peku neverovatno. Kada brišete lice sa njima, one peku. Proverila sam i one jesu u roku, tako da nije mi jasno, nema alkohola u njima, a ponovo peku. Znači, neverovatno peku, skidaju šminku, to da jeftine su, čini mi se oko 80 dinara za 30 komada, to je super, ali moja neprijatnost je to što peku. Sljedeća stvar je jedan veoma veliki novitet, a to je da je Wet n Wild konačno stigao u Srbiju. Jej! Da, i ja sam naravno morala da idem i da kupim neke stvarčice iz Wet n Wilda. Tako da prvo što ću vam pokazati je stvar za koju sam najviše i otišla tamo, to je Wet n Wild Photo Focus Foundation. Ovo je u nijansi Golden Beige i ja njega trenutno imam na mom licu, sjajan je, znači sjajan, sve pohvale, košta, imam račun, sada ćemo vidjeti, tečni puder košta 879 dinara, mat je, super je, dugotrajan, prikriva veoma lepo, boja, super, tako da preporučujem ovaj puder definitivno. Sljedeće što sam uzela iz Wet n Wilda, zapravo sljedeće što vidim na računu, ići ćemo po onome kako kaže račun, Wet n Wild senka. Vidite ove prelepe senke, ja ih još nisam otvorila, kao što vidite još su zatvorene. Ovo su glitter senke, ja se nadam stvarno da ih vidite. Fokus. Tako, fantastične, ove senke koštaju 259 dinara, tek ćemo ih isprobati, zbog toga se trebate pretplatiti na moj kanal da biste vidjeli kako isprobavam ovu šminku koja je fantastična. I da vidimo što imamo sljedeće, imamo kupila sam ovaj jedan Wet n Wild ruž, kao što kažu ovdje, ovo je Mega Lust Lip Color u boji Pink Sugar. Ovako izgleda, malo je prljav, pakovanje, nisam fan pakovanja. Da vidimo, zoomirano je, super. Stvarno nisam fan pakovanja, pakovanje mi baš smeta zato što stalno udaram ovaj beli deo. Pakovanja je veoma jeftino, ali ruž sam po sebi je veoma lep. Baš mi se dopada. 399 dinara, nije ekstremno postojan, tako da neće izdržati celo večer ako izađete u grad sa njim, ali hoće izdržati ovako. Ja ga trenutno imam ispod mog sjaja. Isto, pretplatite se na moj kanal na engleskom jeziku da biste vidjeli kako to izgleda. Sljedeće što sam kupila iz Wet n Wilda, da bi mi se slagalo uz tečni puder, kupila sam ovaj
kameni puder, puder u kamenu. Wet n Wild isto Photo Focus. Isto ga imam na mom licu danas, prezadovoljna sam. Ovo je u boji Golden Tan. Ovako izgleda, veoma kvalitetan. Cena neverovatna, 629 dinara za ovaj puder. Sljedeće što smo uzeli iz Wet n Wilda je ovaj korektor. Ovako izgleda, ovo je u boji light beige ili matte beige. Sad ću vam ga otvoriti. Korektor je i nije nešto baš sad sjajan, mislim šta znam. Možete naći veoma mnogo bolje korektore po istoj, čak i malo jeftinijoj ceni, to je sljedeće što ću vam pokazati. Ovo je 499 dinara, nisam nešto sad previše oduševljena sa korektorom, nije loš, više za svaki dan, nije za nešto ekstremno, ali ovaj sljedeći korektor koji sam kupila je iz Catrice'a Liquid Camouflage. Catrice vodootporan korektor, kao što vidite, ovo je u boji 10-010 porcelan, zato što ovo je jedina nijansa koju su imali. Verujte mi, malo je previše beo za mene, kao što vidite, ja ga imam ispod očiju i stvarno je previše beo, ali ovo je jedina nijansa koja je ostala u DM-u. Jedina, sve ostale su bile rasprodate, zato što ovo je najbolji korektor na planeti Zemlji za 469 dinara, znači jeftiniji je od ovog, mnogo bolji. Za 469 dinara nećete naći bolji korektor, verujte mi. Tarte Shape Tape, molim, ne, ovo je real deal. To je bilo to iz DM-a, sada prelazimo na Lily. Prva stvar koju želim pokazati koju sam kupila u Liliju je ovaj iz Gliss-a Hair Repair Fiber Therapy prskalica za kosu. Ovo se nanosi, promućkate, nanesete na suvu kosu, pročešljate, zato što moja kosa je veoma, možda ne izgleda tako, ali moja kosa je nevjerovatno oštećena iz razloga što sam bila plava, pa sam se farbala u crno, pa sam u roku od nedelju dana 3 puta stavila blanš da bih izvukla ovu nijansu, tako da moja kosa je pretrpela tragediju. Ovo je neka prskalica koju promoćkate, ne znam da li možete da vidite, ali ja sam već istrošila nevjerovatno veliki deo ovoga jer ja ovo nanosim svaki dan, predivno miriše, 299 dinara u Liliju, sjajna stvar, predivno miriše. Sljedeća stvar koju sam kupila u Liliju je nešto što već duže vreme gledam i duže vreme sam htjela da probam, ali nisam samo zato što je koštalo za mene malo je bilo skuplje. To je ovaj Maybelline Superstay Matte Ink. Nekoliko reči o ovom ružu, karminu. Prvo, ovaj karmin košta oko 900 dinara. Imala sam problem sa cenom zato što nisam htjela da platim nešto, a znam da Maybelline je imao isto jedne mat karmine, ne mogu da se sjetim kako se zovu, ali uopšte nisu bili mat, sušili su se sat vremena i ponovo nisu bili suvi, nisu bili postojani, ništa i tako da li da dajem 900 dinara za nešto što možda i neće da bude dobro, nisam htjela, ali onda u Liliju su spustili novogodišnju cenu na 540 dinara, čini mi se, možda manje, možda više, znam da je bilo oko 500 dinara i ja sam rešila da kupim. Ovaj karmin je nevjerovatan, nemojte ga nanositi u 2 sloja, nikako, jedan sloj je veoma dovoljan. Ne sviđa mi se jedino to što se lepi kad prislonite kad prislonite usne, on se lepi, to mi se jedino ne dopada, ovako karmin, pa ja vam ovo moram pokazati. Ja se nadam da vi vidite koliko je to pigmentovano. Sljedeće iz Lilija nam je ovaj puder iz Rimmela. Kao što vidite, ja sam opsednuta puderima. Da, kupim jedno 10 pudera u jedan mesec zato što sam stvarno opsednuta puderima. Uvek tražim dobar puder. Rimmel Stay Matte, jedan od boljih pudera za matiranje kože.
Smeta mi, što bih ja rekla, jedino što nemaju neke tamnije nijance. Ovo je 005, ne znam da li vidite. Zadnja stvar koju imam iz Lilije da vam pokažem je otkriće godine za mene, Essence maskara. Velika, debela četkica, bolje ovako, mislim da će lepše zoomirati. Veoma crna maskara, nisam sigurna da li je vodootporna, mislim da jeste. U svakom slučaju za 400 dinara nećete naći bolju maskaru. I poslednja stvar za danas koju imam da vam pokažem je nešto zapravo iz Aleksandra, Aleksandar Cosmetics. Prošla sam, u stvari bila sam da kupim trepavice, to su ove trepavice koje imam na sebi, Ardell Double Up 202, predivne trepavice, koštaju 600 dinara. I dok sam ja kupovala moje trepavice, videla sam da imaju Flawless 4. Ovo je Makeup Revolution paleta senki. Jednostavno najbolja paleta za putovanje. Sve senke koje vam trebaju, sve senke koje ćete definitivno najviše koristiti se nalaze u ovoj paleti. Imamo neke sjajne, imamo ove tamnije. Moje oči su trenutno sa senkama iz ove palete. Prelepa paleta, 1370 dinara, mislim da nisam sigurna. Drage moje, to je bilo to za današnji video. Prvenstveno neizmerno hvala na podršci na mom prošlom videu, to mi je bio prvi video, baš mi je značilo, tako da to bi bilo to od mene. Još jednom hvala vam puno na podršci, znači mi previše, hvala na lajkovima, hvala na pregledima, ne zaboravite da se pretplatite na ovaj kanal da biste bili obavešteni kada izbacim novi video, ne zaboravite da se pretplatite na moj kanal koji je na engleskom jeziku, sve linkovi će biti u opisu videa, tako da ništa nemojte propustiti, pratite me i družit ćemo se i dalje. Hvala vam puno i vidimo se sljedeći put. Ćao!